Dobar dan i dobrodošli u još jedan cvrčak na sat. 1337. po redu ove nedelje. Za sam početak našeg današnjeg druženja pripremili smo vam jednu lepu pesmu koja nosi naziv Kupi mi gago, top! Dragi gledaoci, smestili smo se mi na poziciju da započinjemo i zvuk južnog vetra kao uvertiru za Miletov dolazak. Tu je još jedna pesma koju izvodi Jašar Ahmedovski, Isplači se, bit će ti lakše. Kao što sam najavila, dragi gledaoci, pridružio nam se i Mile Bas. Mile, kako ste? Odlično, hvala. Živi i zdravi kao što naši gledaoci vide. Da. To sam upravo rekla zato što je za vikend puštena informacija da ste preminuli. Pa, jeste, neko je tu, mislim, prvo sam bio iznenađen kad su me neki ljudi zvali, ej, kako si, jesi dobro, eto, zovem te čisto. Onda moji prijatelji zove, ej, morao sam te zovem da vidim šta je sa tobom. Neko je pustio na Facebooku da sam otputovao, nisam još uvijek, hvala Bogu, živ sam, zdrav sam i tako. Ali to nije prvi put, kako doživljavate te informacije? Pa dobro, to je, iskreno, neko će malo da podigne oboru. Ja to doživljavam kao dobar znak, jer taj ko želi tako nešto nekome, neka on sebi to donese i tako dalje. Ja se uzmem, Bog da me čuva, mislim, šta drugo da kažem. Znao, do pre par godina je u nekoliko navrata ista osoba je pustila glas da sam umro. Čak sam mu javno rekao da je to. Kao jeste, ali nije on, nego je nešto ono ovo i tako dalje. A sada uopšte neću da grešim dušu, da upirem prstom u bilo koga. Nije to teško pronaći koji šta je. Znam, uopšte me ne interesuje, neću se opterećen s tim. Drago nam je da ste dobro i zato nastavljamo sa našim pitanjima. Ma meni je drago. Za početak tu je Semir Kučević, kaže veliki pozdrav iz Njujorka, pitanje za Mileta, koliko vremena zaista treba da se napiše pesma, da li se to napiše u roku jednog dana ili par sati ili sve dolazi sasvim prirodno i u trenutku, to je jedan veliki zanat biti tekstopisac. Dobro, tekstopisac, ja sam prevashodno stvaralac muzike, ali i tekstova. Pravila ne postoje u tom, makar što se mene tiče. Nekad se ideja rodi za 15 minuta, sve je bilo jasno i bude veliki hit, a nekad recimo dešava se da ja recimo uradim neku osnovnu ideju pa tek posle 20 godina dovršim pesmu pa opet bude nešto od te pesme. Tu nema pravila. Koliko često u radu poželite da promenite neki tekst? A pa to... Tekst se menja dokle god ne dođe do pravog rešenja. Je li to nekad smeta tekstopiscima? A misliš tuđi tekst? Da. Pa ja zašto? Ja to ne radim da bi nekoga sada ne znam šta, nego radim da bi tekst bio, pesma bila bolja i uvek potpišem tekstopisca. Nikad ne potpišem sebe da sam to nešto radim. Mada recimo neki autori za koje ja znam... Potpišu sebe pola-pola, međutim ja to nikad nisam uradio. Nastavljamo dalje, tu nam je West Ham United, kaže lep pozdrav za Mileta Basa, imam dva pitanja za legendu Južnog vetra, u kakvim odnosima ste bili sa Novicom Uroševićem i da li možete da nam ispričate detalje sa snimanja pesme Tamo si ti od Jašara? Pa sve smo to već pričali, ali dobro. Što se tiče Novice Uroševića, on je bio velika zvezda kad sam ja počeo da snimam svoje prve pesme, autorska zvezda.
radio je sa najvećim, najpopularnijim pevačima, pravio velike hitove. Međutim, on je imao neke čudne osobine, i pogotovo kad popije, voleo je da uvredi ljude i tako dalje. Međutim, ja sam bio nevažan i u to vreme, i on je, recimo, par puta tako neke gestove prema meni imao, iako se nismo ni znali. I ja ga nisam uopšte ni voleo, ni ne voleo, nego sam gledao svoje posla. Međutim, kasnije, kad je prošlo dosta vremena, prvi put smo imali direktan kontakt, kad je su tražili da radim iz diskosa, su tražili sa Draganom da radim. Ona je bila upukla njihova saradnja, pričalo se da je ovo, da je ono, neću sad o tome da pričam. Ja sam insistirao, mogu da je radim, ali pod uslovom da mi Novica direktno sam kaže da ne želi da je radi. I tad je došao, onako, pod gasom je bio i došao, znaš, eto, ja hoću da ti kažem i tako. A šta je bilo? Drugo pitanje je bilo detalji sa snimanja pesme Tamo si ti od Jašara. Pa kako bi bilo, to je jako emotivna pesma i to je Jašar stvarno iz dubine svoje duše izneo tu pesmu. Nije mu bilo lako, ali smo uradili pesmu, ja bar mislim za sva vremena. Nastavljamo dalje, tu je i Dragan Milivojević, kaže, pitanje za Mileta, da li se sećate i da li ste upoznali Milovana Ilića Minimaksa? Znao sam se sa njim jako dobro. Mi smo imenjaci, prezimenjaci. Više smo, ne znam ja koliko put na ručak, on i ja. I to smo išli, gde beš ono, Tolbuhina kafana, ona, kako se zvaše, ne mogu da se setim. I išli smo tamo više puta, znali smo se, ne znam se da šta bi drugo rekao. Radili smo dosta, dok sam još svirao kod Ace Stepića i kasnije turneje smo radili gde je on vodio program i tako dalje. Idemo dalje, tu nam je Dejan Jovančić, kaže, veliki pozdrav za Mileta i Draganu i bravo za lepo objašnjenu situaciju u vezi Dragane, Sabine, suđenja i odnosi mnogih drugih stvari. Ne mogu da se uvijek, kako si to razumeo da sam lepo objasnio, ni meni ništa nije jasno. Cijene ljudi kada vi ispričate iskreno vaše mišljenje o cijeloj situaciji? Pa ja ponekad i kažem ono što možda i ne bi, nego ja sam se zarekao, dokle god pred kamerom pričam, pričat ću ono što mislim, uopšte neću da se foliram, da nešto lažem, mažem i tako dalje. Međutim, to mi se ponekad i obio glavu. Evo imam, tužile su mi i Dragana i Sabina zbog toga što govorim ono što mislim. I drugi deo pitanja da pročitam, kaže, pitanje... Već sam se uznemirio, ne mogu da pričam dalje. Pitanje za Mileta, da li može da kaže svoje viđenje zvuka i opreme iz 80-ih godina Južnog vetra i ovog sadašnjeg modernog zvuka, kao i muzičke opreme, mada je po meni onaj stari zvuk neprevaziđen i ostaće jako dugo u trendu? Ma dobro, čovjek je to dobro rekao. Taj prelazak sa analogne na digitaliju uopšte nije bio lagan. Meni je trebalo 3 godine stagnacije sa mojim zvukom kad sam prešao na kompjuter levo desno, dok nisam se približio onom svom starom zvuku. A onda je već vreme išlo svojim tokom. Novi trendovi, novi stilovi, novi softveri, mašine, to sve menja zvuk. Mislim, sve to napreduje. Ja dosta od zvuka Južnog vetra čuvam, zato što imam te neke monitore koji su ostali iz tog vremena i ne menjam, nemam na pamet mi ne pada da ih menjam. Mada uvijek imam i nešto najnovije, ali ne. Upravo zbog zvuka. Jasno. Mile, hvala puno na odgovorima. To bi bilo sve za naše današnje druženje. Ako sam bio nešto opširan, ja se stvarno izvinjavam. Niste. Hvala puno. Ćao. Thank you.